Ovo izuzetno voće ima plod sličan plodovima jabuke i kruške, ali ne uzgaja se toliko masovno. Dunje sazrevaju kasnije i od njih se uvek nešto pravi. Mi smo se odlučili za kompot od dunja. Za neko drugo voće razlog konzervisanja može biti taj što ga nema zimi u svežem stanju. Kod dunja to nije slučaj, nego su drugi razlozi. Sveže dunje kao voće lepo mirišu, ali su tvrde i opore za jelo. Probali smo da ih jedemo sveže i nije dobro jer zastaju u grlu. Zato se dunje stavljaju u teglu. Tu će da omekšaju i postanu izvanredno ukusne. Kupite sveže, mirisne dunje. Ako možete nabaviti voće koje nije prskano, to bi bilo idealno. Dunje na kori imaju neki sloj koji liči na prašinu. To treba skinuti tako što ćemo ih dobro oprati u toploj vodi. Oprane dunje sečemo na polovine pa na četvrtine. Treba vam oštar nož i budite oprezni prilikom sečenja jer su dunje jako tvrde. Očistimo ih od semenki i nečistoća. Koru ne skidamo. Četvrtine dalje nastavljamo da usitnjavamo na komadiće nalik kockicama. Kada smo sve iseckali, punimo unapred pripremljene tegle sa iseckanim dunjama. Dodati u svaku teglu i kolut limuna. U teglu dodajemo šećer. Idu 2 do 3 pune kašike po tegli. Alternativa je da se doda med, ali mi nismo probali sa medom. Dodati i malo cimeta. Na kraju naliti tegle do vrha pijaćom vodom. Stavite poklopce i dobro zavrnite. Stavite tegle na poklopac u šerpu sa vodom i zagrevajte do ključanja. Neka vri 10 do 15 minuta pa sklonite sa vatre. Čuvajte ih na tamnom i hladnom mestu dok ne odlučite da ih potrošite tokom zime. Dunje, šećer, limun, cimet, voda. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci. Od sada možete da nas pratite i putem Instagrama. Link imate u opisu videa. Još sadržaja na ovu temu možete pronaći na našem sajtu lekovitebiljke.com,
A ako vam je ovaj sadržaj bio koristan i zanimljiv, kliknite like i prijavite se na naš kanal i tako podržite naš rad.